Evo, napolju je hladno, nama je toplo oko srca, jedno veče ovako ovde u pravoslavnom hramu i drago mi je da ja kao direktor vodovoda mogu da budem ovde, da sam večeras ovde kolačar, da sam danas kolačar. Sutra ćemo to predati sledećem kolačaru i eto, nastavljamo jednu lepu tradiciju, a firma na čijem sam ja čelu samo se trudi da bude deo života ovog grada.